Profesorka razredne nastave Vesela Mačkić jedna je od dvoje predstavnika Srbije na ovogodišnjem takmičenju Global Teacher Prize za titulu najboljeg edukatora sveta. Predložena od strane udruženja Živojin Mišić, učiteljica osnovne škole Ivan Gundulić ima punu podršku svojih kolega, a svim srcem za nju navijaju i njeni đaci prvaci. Da li učiteljica zaslužuje pobedu i zbog čega? Zaslužuje zato što je u stvarnosti najbolja učiteljica. Kako bi ti opisao tvoju učiteljicu Veselu? Nije stroga, jako je dobra, pomaže nam da učimo. Kako izgleda tvoj dan u školi? Da li je učiteljica stroga? Nije stroga i lep je dan u školi. Pobeda na nacionalnom takmičenju za najboljeg edukatora u 2019. godini otvorila je vrata ka svetskom takmičenju koje organizuje Varkei fondacija. Konkurencija je dosta velika. Ako mislite na nivou Srbije, to ne znam zaista koliko je ljudi podnelo konkretno svoju dokumentaciju. Na nivou sveta je velika zato što preko 2-3 hiljade prijava im stigne. Tako da do sada je Srbija uvijek imala predstavnika u prvih 50 i naše je prosto negdje očekivanje i nadanja da će i ove godine Srbija imati svog predstavnika u top 50 i poslednji krug podrazumeva top 10 najboljih edukatora sveta. U borbi za nagradni fond od milion dolara od kandidata se traži kreativnost u procesu obrazovanja, prepoznatljivost i lična profesionalna dostignuća u cilju unapređenja obrazovnog procesa, što je naša sagovornica realizovala kroz nekoliko programa. Fond je zaista ogroman i može mnogo da doprinese obrazovanju. Fond naravno nije lične prirode, nego je na negde uopšte može da se iskoristi i za ustanovu za unapređenje rada. Tako da ja sam svakako sa svojim učenicima, onom po čemu sam se istakla, je bilo taj projekat Organska bašta. Mi smo u školi uspeli da podignemo taj plastenik veliki od 50 metara kvadratnih, da napravimo učionicu na otvorenom, ali mi smo zaista imali pregršt nekih drugih aktivnosti. Pored brojnih profesionalnih dostignuća, Vesela Mačkić autor je desetak edukativnih TV emisija, recenzent udžbenika o preduzetništvu i dobitnica vrednih nagrada za zaštitu životne sredine. Rekreativno se bavi sportom i 2019. godine osvojila je vicešampionsku titulu u olimpijskom i spring triatlonu.